Da, i da krenemo upravo od ovoga što je najavio predsednik Vučić, od formiranja stvarnog velikog tog državotvornog i nacionalnog pokreta za opstanak i napredak Srbije. Šta on u stvari bi trebalo da objedini i šta bi u stvari trebalo da znači? Pa u skladu sa teškim vremenima koje dolaze u Evropu, a to su znači ekonomska i svaka druga, kao što znate, rat u Ukrajini potpuno promenio naš život i u narednih godina će biti potpuno drugačiji. Kad kažem naš, mislim na sve stanovnike Evrope. A neophodno je da se i Srbija organizuje, da se političke snage u Srbiji koje žele da Srbija opstane, da Srbija ekonomski napreduje, da Srbija bude politički nezavisna, se organizuje i dogovorimo se oko najvažnijih nacionalnih pitanja. To ne znači stvaranje nove stranke, to znači da one stranke koje smatraju da treba da se vode, da vode računa o svojoj politici u interesu Srbije, treba da zajednički sarađuju, da imamo jedinstveni stav o najvažnijim pitanjima kada je u pitanju opstanak Srbije. To je pitanje Kosova i Metohije, to je pitanje naše neutralnosti, vojne neutralnosti, to je pitanje našeg daljeg ekonomskog razvoja. Znači, ta pitanja koja ne treba da budu stranačka pitanja i koja treba da budu podjednako važna svima koji se bave politikom u Srbiji, kao i svim građankama i građanima. I to je suština tog pokreta, znači da se okupe one stranke koje misle da je da je Srbija najvažnija, a da mi ne treba da vodimo politiku u interesu nekih drugih zemalja, bez obzira da li je to Rusija ili Amerika ili Kina ili neka druga zemlja, već da vodimo računa o našem interesu i da ovaj put u ovom svetskom ratu koji se očigledno počinje i u ovoj krizi svetskoj, da nazovemo je tako, mi vodimo računa malo o sebi, a ne budemo mirođije u tuđoj čorbi kako smo znali da budemo u prošlom ratu. Kako ste onda videli ove sednice koje su održane protekle nedelje, dakle upravo ta dva dana gde smo imali priliku čujemo i opoziciju i vlast upravo o tom pitanju, pitanju Kosova i Metohije? Pa nažalost na toj sednici nije postignuta saglasnost oko Kosova i Metohije, što mi je veoma žao i mislim da je to loše za Srbiju, s obzirom da je na dnevnom redu bio izveštaj. Znači, dobre, na dnevnom redu je bio izveštaj koji je pobrao hronološki šta se je urađeno i šta se dogodilo na Kosovu i Metohiji. Znači, nije bila politička deklaracija, nisu bile političke odluke, pa da razumem da se oko toga stranke ne slažu. Naprosto, mi smo trebali da se složimo šta se dogodilo, koliko je bilo napada na Srbe, kakvi su bili razgovori. Znači, jednostavno nije bilo razloga da se ne glasa za taj izveštaj, jer mi smo glasanjem zajedničkim za taj izveštaj u stvari pokazali da mi kao zemlja imamo jedinstven stav kad je pitanju bilo Kosovo i Metohije. Pogotovo što su svi, skoro svi izuzev jednog poslanika albanske manjine, vrlo jasno rekli da Ustav Srbije jasno definiše poziciju Srbije kada je pitanje u Kosovo i Metohije. Znači, oko toga nije bilo razlike. Zato nije bilo razloga da se ne glasa za izveštaj. Ono što moram da kažem, jedan deo opozicijskih poslanika je zaista, bez obzira, svako ima pravo na kritiku, na svoj politički stav, nastupao razložno, u smislu da su pokušali da daju svoj doprinos tome da nađemo najbolje rešenje kada je pitanje u Kosovo i Metohije. Nažalost, imali smo deo opozicijskih poslanika koji se ponašao vrlo neodgovorno u smislu da su kritikovali, a nisu nudili rešenje. I mislim da su građani mogli da tu na licu mesta čuju i vide kako ko rešenje ima za Kosovo i Metohiju. Čuli smo predloge da predsednik Vučić ne treba da prima izaslanika Sjedinjenih Američkih Država Escobara. Što je meni zaista neverovatno. Zamislite, sad vi kažete neću da primim izaslanika najveće svetske sile. Ili čuli smo da ne treba da se pregovara. I čuli smo da... Ili da svi sporazumi do sada ne treba da važe. Tako, ne treba da važe. To su stvari koje su neodgovorne, koje ovu zemlju dovode u zaista veliki problem. Tako da su građani mogli da čuju u kakvom se mi poziciji nalazimo. Naša pozicija je veoma teška. Ona je bolja nego pre 10 godina, ali daleko je od idealne pozicije. Mi smo u odnosu na pre 10 godina 18 zemalja povuklo priznanje te samoproglašene zavisnosti. 7 je najavilo povlačenje, predsednik je najavio da ima tih 7 nota, 8 se čeka, znači moguće će biti 25 ili 26. Već sa tih 18 zemalja danas 101 zemlja u Ujedinjenim nacijama, da danas počinje zasedanje Generalne skupštine, gde predsednik Vučić će biti na otvaranju Generalne skupštine. 101 zemlja, znači većina u Ujedinjenim nacijama u Generalnoj skupštini danas ne priznaje tu samoproglašenu nezavisnost. To je velika razlika u odnosu na prethodni period. Kosovo i Metohija međuvremenu nisu postale članice ni jedne međunarodne organizacije, upravo zato što većina zemalja ne priznaje, jer u svakoj od tih članica, tih organizacija glasaju te zemlje koje su članice Ujedinjenih nacija. Pored toga, Srbi na Kosovu i Metohiji govore jednim glasom, što je veoma važno, jer cilj onih koji se zalažu za nezavisnost je da podele Srbe, pa da onda mogu da se dogovaraju posebno sa svakom od tih strana. Bitno je zaustavljeno iseljavanje, nije potpuno, ali je zaustavljeno odnosno na prethodne periode, tako da postoje pozitivni pomaci koji su naravno daleko od idealnih. I ono što je najvažnije, predsednik
Vučić je uspeo da nametne da čak i one zemlje koje priznaju tu samoproglašenu nezavisnost, da su to Sjedinjene Države, Nemačka, Velika Britanija, Francuska, sada razumeju da je neophodno uvažiti legitimne srpske interese, koji su ekonomski, koji su politički, koji su kulturni, koji su religijski i da mora da sa Srbijom mora da se razgovara. A dobro, kako onda ocenjujete ovaj non-paper koji se pojavio? To vam je još jedan pokušaj da se dogovor, to vam je da se razgovara sa Srbijom, jer su sve očigledno svi razumeli da to što je samoproglašena nezavisnost nije dovoljno. Do 2012. godine niko nije hteo da priča sa Srbijom. I do 2012. godine svaki razgovor vaš sa, a ja sam imao puno takvih razgovora sa stranim diplomatama, je bio, vidi, vi odlučite kad ćete da priznate Kosovo, javite nam se, to je to. Sada pokušavaju da nađu različite rešenje. Naravno, daleko su ta rešenja od idealnih i još će se na tome puno raditi, ali očigledno svi razumiju da sa Srbijom mora da se razgovara. Mi smo na Skupštini Srbije, ja sam o tome govorio, predsednike, i baš mi je bilo važno da povijem da je predsednik istakao mnogo puta u razgovorima naše ekonomski interes na Kosovo i Metohiji. Nemojte zaboraviti da je Srbija na Kosovo i Metohiji uložila od 1960. do 1990. godine 17 milijardi dolara u putnu, energetsku i telekomunikacijnu infrastrukturu. Da mi od 2002. vraćamo 930 miliona dolara kredita za preduzeća koje su na Kosovo i Metohiji. Do sad smo vratili skoro 700. Poslednju ratu ćemo vratiti 2041. godine. Prema tome, mi imamo svoje ekonomske interese opravdane i kada bi se nama to priznalo, znao, pa mi bili vlasnici preko 80% sve privrede na Kosovo i Metohiji. Prema tome, da ne pričamo o tome da kad su gazivode, o kojima se sada priča građane, da smo mi kao Srbija gradili gazivode, da smo gradili s kredita MMF-a koje Srbija vraća, da je raseljeno 600 srpskih porodica iz Ibarskog Kolašina, da su potopljeni srednjevekovni dvori Jelene Anžujske, da je potopljeno četiri groblja, dve crkve. Znači, to su da je radila hidrotehnika Beogradska gazivode. Da smo mi od kredita koje vraća Srbe su građani i površinski kop Belačevac i Kosovo B i Printex iz Prizrena i fabrika Balkan i Suve reke i čitav niz fabrika šavnice. Dobro, i to je nešto što je vrlo opipljivo jer mi kada god pričamo o svemu tome stalno se vraćamo na nešto što je već možda postalo i pomalo floskula. Kosovo je srce Srbije, nas tamo veže se koreni i tako, ali zapravo imamo nešto opipljivo što možemo da pokažemo. Dakle, skoro sam neka sam pričao s jednim stranim diplomatom, on mi je rekao, pa da, ali vi govorite o mitu, ja kažem, ne, mi govorimo o parama. Kada ćete nam vratite te pare što smo mi uložili, pa da pričamo o tome. Pošto su to pare koje su uložili građanke i građani Srbije. Mm-hmm. Danas mi vraćamo kredite za preduzeća koje su na Kosovo i Metohiji. Prema tome, mi tražimo da se priznaju naši realni interesi na Kosovo i Metohiji. Mm-hmm. I to predsednik Vučić je uspio da nametne to kao temu i onim silama koje priznaju tu samoproglašenu nezavisnost i mislim da je to veoma dobro, jer to je jezik koji razumeju i oni koji se ne slažu s nama oko statusa Kosova i Metohije. Zato je važno da imamo taj pokret i zato je važno da predsednik Republike bude na svakom mestu da se priča o Kosovu i Metohiji. U ovom trenutku je Generalna skupština Ujedinjenih nacija mesto da će biti svi svetski lideri ili većina njih, gde će se... Fokus je na Ukrajini, ali ovo svakako ta paralela koju mi zapravo vrlo lako možemo da povučemo. Fokus je na Ukrajini i upravo zato što se to dešava u Ukrajini nama pravi problem u vezi sa Kosovom i Metohijom. To me predsednik govorio, zato što predsednik Ruske federacije, Putin, ono što se dešava u Rusiji, a to je agresija na Ukrajinu, opravdava onim što se dogodilo u Srbiji, odnosno u Jugoslaviji, 1999. godine. I tu, kako da kažem, tu nema odgovora. Jer on kaže, sve što ste vi uradili, sve što je NATO pakt uradio agresijom na Jugoslaviju, sada on radi u Ukrajini. A sad je moglo. Očigledno je tada moglo, zato postoje dvostruki aršini, ali očigledno sada na zapadu pokušavaju da zatvore priču Kosova i Metohije da bi Putinu oduzeli taj argument. I to je nešto da mi smo kolateralna šteta onoga što se dešava u Ukrajini, tako da je to nešto još jednako dodatni problem koji imamo, ali kao što vidite rešavamo. Po novom paperu u stvari je odgovor na neki način evropskih zemalja na ono što se dešava ovde na Balkanu, odnosno sve veće učešće snažnije Sjedinjenih Američkih Država na Balkanu. I to je vrlo jasno, pošto se vidi da kroz
Otvoreni Balkan, koji su inače podržale Sjedinjene Američke Države, a Balkan počinje da govori jednim glasom i da počinjemo da rešavamo neke probleme koje smo imali ranije. I zato je Otvoreni Balkan važan. Ne zato što će što sarađuju naše tri zemlje, Albanija, Severna Makedonija i Srbija, ne zato što nemamo više radne vize, što putujemo sličnim kartama, što imamo brzi prolazak kamiona preko granica kroz zelene koridore, što smo potpisali čitav niz sporazuma, što ćemo zajednički pomagati jedni drugima u ovoj krizi, već zato što to pokazuje da Balkan može da sarađuje, da mi možemo, da Srbija, Albanci mogu da sarađuju i mogu da kreiraju zajedničku budućnost i mogu da govore jednim glasom kad je u pitanju Balkan. I Kosovo i Metohija je mesto u Otvorenom Balkanu, jer je to deo naše teritorije koji po rezoluciji 1244 nije pod našom suštinskom vlašću, jeste formalnom, i u tom slučaju mi ne bismo danas razgovarali ni o ličnim kartama, ni o tablicama, jer bi ti problemi bili rešeni. I zato imate tu dve politike. Politiku koju personifikuje Vučić, a to je politika integracije i saradnje, i politiku koju predstavlja Kurti, a to je politika samoizolacije. E, pošto su Sjedinjene Američke Države otvoreno stali za Otvorenog Balkana, a bez Sjedinjenih Američke Država nije moguće rešiti ni kosovsko pitanje, odnosno i kosovski čvor, sada očigledno u Evropskoj uniji, pošto sve njihove inicijative nažalost ostale mrtvo slovo na papiru, kao što je Berlinski proces, jer ne vidimo nikakvu realizaciju na terenu toga, sada oni pokušavaju očigledno da pariraju tom učešću i da predstave nekakav svoje predlog. Ima li tu uopšte nekakvog izlaženja između Sjedinjenih Država i politike koju vodi Evropska unija? Jer evo i Christopher Hill kaže vreme je za napredak, što je negde u suštini takođe skrivena poruka da bi trebalo nešto učiniti. Ako pitate i Amerikanci i Evropljani, oni će vam reći mi radimo zajedno. I to je nešto što ćete dobiti kao odgovor. Ali suštinski, najviše pomaka su učinile Sjedinjene Američke Države poslednjih godinu dana ovde na Balkanu, jer su čvrsto stale iza projekta Otvoreni Balkan. I Otvoreni Balkan, nažalost, ne odgovara svim zemljama Evropske unije. I meni je to vrlo čudno, ja kada razgovaram sa ambasadorima nekih zemalja Evropske unije, ja pitam, a šta je problem sa Otvorenim Balkanom? Zato što je Otvoreni Balkan zastavan na svim onim postulatima na kojima je zastavana Evropska unija. I šta je tu problem? Da li je problem što mi pravimo jedinstveno tržište kapitala, ljudi, robe? Pa šta vam kažu? Problem je, neće vam to niko reći, ali problem je nešto drugo. Problem je što Balkan govori jednim glasom. Što je lakše da odete u Tiranu pa pričate jednu priču, pa odete u Skoplje pričate drugu, pa u Beogradu treću, pa u Sarajevu četvrtu, nego da imate jedinstven stav svih tih zemalja, jer treba da razgovarate sa grupom zemalja koje na isti način razmišlja. Balkan, kroz Otvoreni Balkan, Balkan preuzima ruke, znači balkanski narodi preuzimaju svoju sudbinu u svoje ruke. I vi vidite, osnovni, ako ste pročitali, verovatno jeste sigurno ono što je onaj albanski portal objavio detalje toga, znači njihov preambula tog njihovog dokumenta je da oni smatruju da Srbi i Albanci ne mogu da se dogovore. A Otvoreni Balkan pokazuje da Srbi i Albanci mogu da se dogovore. Da su se dogovorili u ključnih pitanja, naročito nekih zajedničkih interesa. I to je, znači, oni polaze od toga da oni treba da rešaju naše probleme, a mi polazimo od toga da mi treba da rešimo svoje probleme, jer kako izgledaju nametnute rešenja, to možda vidite danas u Bosni. Bez obzira što, hvala Bogu, tamo nema sukoba i ta zemlja funkcioniše. Ali nije da nema i tenzije. Ali nije tako. I nije da je to jedno dobro rešenje za kojim su svi zadovoljni. Znači, mnogo je bolje da se mi Albanci dogovorimo, jer trajnog mira na Balkanu ima samo ako se Srbi i Albanci dogovore, a kao što su mogli se dogovore Nemci i Francuzi, koji su ratovali više stotina godina. Zato što univerzalno pravilo u suštini ne može se primeniti na svakom pojedinačnom slučaju. To je razlika između onoga što mi zagovaramo i što je ideja Otvorenog Balkana, a to je da se kroz ekonomsku saradnju rešavaju i teška politička pitanja, a s druge strane imate kroz ovaj non-paper i pokušaj da se nametne političko rešenje bez ekonomske podloge. I naravno da takvo političko rešenje... Ali realno da u tom rešenju koje nudi Evropska unija bude, ok, vi formalno ili neformalno priznajte Kosovo, a mi za uzvrat ćemo da damo članstvo u Evropskoj uniji Srbije. Pa da vam kažem, oni to mogu da ponude. Bilo vam je jasno, u Skupštini Srbije predsednik je to rekao više puta. Srbija neće ni formalno, ni neformalno priznati Kosovo. Tu samo proglašu nezavisnost. I to je više nego jasno, tako da to ne mogu od nas da očekuju. Mi hoćemo da mi priznajemo
poznajemo realnost na terenu, jasno je da smo od rezolucijom 1244 taj deo naše teritorije drugačije uređen nego drugi deo teritorije, na kraju krajeva mi smo pristali na tu rezoluciju, ali to ne može da bude cena za ulazak u Evropsku uniju. I ne mogu da se traže politički ustupci da biste ušli u jednu širu zajednicu koja suštinski treba da omogući da posle kao rešavate ekonomske probleme. Mi mislimo i dobro i verujemo da je dobro što Sjedinjene Američke Države to podržavaju, da treba prvo rešiti ekonomske probleme na Balkanu, a da će onda biti lakše rešiti političke pitanje. Jer videli ste jednu situaciju, ne znam, to ste vjerojatno primetili, kad je Kurti početkom augusta pokrenuo onu akciju koja je zaustavljena na osnovu zahteva ambasadora Sjedinjenih Američkih Država u Prištini, da ne znam da li ste primetili, posle toga bilo istraživanje javnog mnjenja da je većina građana Prištine bila protiv toga što je radio Kurti. Jer i oni ljudi žele da žive bolje. I oni razmišljaju o tome da li će se grejati, da li će imati bolje plate, kako će da hrane svoju decu. Znači, svi imaju iste probleme. I Srbi, i Albanci, i Makedonci. Znači, hajmo onda da pokušamo zajednički da živimo bolje, a onda ćemo naravno rešavati i druga otvorena politička pitanja. To je pravi put. Na kraju krajeva, ako pogledate Evropsku uniju, pa ona nije nastala kao politička zajednica. Ona je nastala kao zajednica uglja i čelika. Znači, da su se zemlje udružile da zajednički prodaju ugalj i čelik, pa su širili ekonomske interese, pa su se zvali prvo ekonomska zajednica, da bi postali jednog dana politička zajednica. Dobro, možda je to onda i problem kako nastaje sada otvoreni Balkan i da li može da se širi u neku ruku, bude zapravo konkurencija Evropskoj. Jeste, i to jeste problem, to ste potpuno u pravu, jer sigurno je problem kada vama dođe mađarski ministar spoljnih poslova, kada dođe turski ministar spoljnih poslova, kad najavi dolazak Grčka na sledeći sastanak otvorenog Balkana i kad kaže, Edi Rama je na kraju to rekao, da smo mi otvoreni za saradnju sa zemljama koji su u Evropskoj uniji. Sutra zašto da ne i Hrvatska? Mi ne možemo da sarađujemo na isti način sa zemljama koji su u Evropskoj uniji zato što nemaju ograničenja, ali možemo sasvim sigurno u mnogim segmentima da sarađujemo sa njima. I to postaje polako, očigledno, jedna Balkanska unija koja jeste nekome problem. Jer oni misle, očigledno, da je samo za njih zagarantovano blagostanje, a da mi treba svi da budemo u nekom predvoru i da čekamo da uđemo u Evropsku uniju. I to je nešto, ja jednom kad sam razgovarao o tom, ona reći, sedimo da mu sada, on kaže, ali zašto otvorni Balkan kad vi treba da uđete u Evropsku uniju? Kažem, super, pa primite nas. Mi čekamo, mi smo tu ispred. I on kaže, pa da, ali tu postoje kriterijumi. Kažem, odlično, koji su bili kriterijumi za Bugarsku i Rumuniju? Pa kaže, pa nije bilo kriterijuma. Kažem, znači, politička odluka, znači, može. Očigledno, može, ali neće. Politički. Dobro. I evo, samo onda kada pričamo o toj situaciji u Evropskoj uniji, komentarisali smo i sa našim prethodnim gostima, ali volila bih i sa vama da to prokomentarišemo. Rekli su upravo po pitanju Kosova i Metohije da će Evropska unija biti jedinstvena i da čak i ovih pet država koje ne priznaju Kosovo će na kraju napustiti Srbiju, odnosno okrenuti joj leđa i priznati Kosovo. Mislite da može postati tako jedinstvo? Videli ste ovde, španskog premijera Sančeza koji vrlo jasno rekao stav njegove zemlje po pitanju priznanja te samoproglašene nezavisnosti. Tako da svih ovih godina pokušava se da tih pet zemalja promeni stav, jer Evropska unija jeste problem što nema jedinstven stav, ali moram da vam kažem da to nije baš tako lako. Imate zemlje koje su priznale samoproglašenu nezavisnost, kao što je Mađarska, koje imaju vrlo jasno stav gde smatraju da treba uvažiti srpski interes. Tako da nisam siguran da je moguće Evropska unija baš o tome postići saglasnost. Dobro, i za kraj još jedno političko pitanje. Nova vlada, pričamo o njoj ili ne? Pa možemo mi da pričamo o novoj vladi, mandatarku da saopšti kako će izgledati program te vlade i naravno koga ona vidi u toj vladi, tako da je to pitanje za mandatarku Brnabić. Dobro, kad se očekuje? Pa naš potpredsednik naše stranke, gospodin Vučević, je rekao da mi očekamo kraja meseca. Ja pretpostavljam da kada se predsednik Republike vrati iz Ujedinjenih nacija, da će početi konsultacije. Videli ste da je SPS već doneo određene političke odluke. Na kraju krajeva rok je kraj oktobra, tako da mislim da... Ima još vremena. Negde samo kalkulišemo sa tim datumima. Kraj septembra, ali možda bude i kraj oktobra. Tako da sačekat ćemo, ali hvala mnogo na izdanom. Hvala vam. Hvala puno.